good game sad. A ovo lepotica grada, dva skakača. Pa da, ima raznih, to će pravo. Pozdrav za Dekija Jovilju također. Nego da se druže, svako dobro ti želimo. Čovjek je malo brži od ostalih, više puta dokazao, sunce ti poljen. Uzeo si pehar, Dejane, Dejane. Čekaj, kada tri rolovano je ti. Ako pojede, pojede, otvorim D liniju, dobro. Čekaj, stani polako. Znači, sistemi burgije večeras na meniju, F4 u tikvu. Kako ti dođi do figure više? Pa ne znam, čekaj, pa ne znam. Pa ne znam, pa nemoj. Stvarno ne znam, veri mi ne znam. No, to se igralo nešto, znaš. Vrti levo, vrti desno, vrti gore, vrti dole. I tako, znaš. I tako, ne znam da sam ti pričao o tome. Ne znam da sam ti pričao o tome. Vrtiš levo, vrtiš desno. Znaš, 200 poteza tamo, 200 poteza ovamo i eto ti figura više. Pa nemoj, te nemoj. Čekaj stani, čekaj stani, vodit ću ovog zemljaka na more. Čekaj stani, ovog zemljaka dovedem na more. Pucale.com, bahata.com, ja ne znam, odjednom ja imam figuru više. Ne znam kako se desilo to, prijatelji moji. Veruj mi da ne znam kako se desilo da ja imam figuru više. Ko meni da da figuru? Kako to da ima sve, ti nemaš ništa? To se ja pitam. To se ja pitam, kako ljudi imaju sve u životu, ja nemam ništa. To mi nikad neće biti jasno. Dođi kod Dekija, D4 u tikvu, u nekim pozicijama. Samo kaži, samo mi pokaži. Pazi, D4, nema D Magarinjo, na sred table, pazi. Na sred table neće imati D Magarinjo, brati. Baci tu kantu. Desilo se slučajno, eto, najlepše s tobom prođe leto. Jaj, vidi, vidi sad ovo. Ovo, ovo, ne možete da vidite nigde. Samo kod mene na kanalu, pazi. Samo kod mene na kanalu, pazi, šah i pojedemo ovog ovdje. Doktore, doktore, ajde reci šta mi je zaljubljena glava, ne može da spava, baci tu đubre, brate. Ma daj, zemljače, nećeš valjda, prijatelju, da igramo dalje ovu poziciju, eto. Prijatelju moj, koji ti od cipelice broj, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, veće od Amerike, ej mala male nam. Prijatelju, imaš figuru manje, igraš dalje, brate. Alo, zemljače, alo, dođi dok mi nije srce izdalo. Čekaj bre, ovdje, eti. Čekaj ovdje, prijatelju, čekaj ovdje, prijatelju, pa tamo, eti. Ja ne znam, zašto se ova partija igra dalje, brati. Ja, meni nikad neće biti jasno, ovi ljudi zašto ne predaju partiju šaha, brati. Prijatelju moj, koj ti od cipelice broj, kupit ću ti cipelice. Cipele, cipele na prodaju, prodajem cipele. Vidi ovo, brati. Punjenapaprika.com i čovjek igra dalje, brati. Ma igraj, prijatelju moj, eti. Igraj mala ti, ja ću pevati. Igraj mala ti, ja ću pevati, brati. Ne razumijem, brati. Cipela.com, bahato.com, gomila.com. Sam sve rekao. Možda ako sam još zaboravio, nemoj da mi zameriš, eti. Pa samo kad uključi engine malo, brati. Ovi sa 2600 izgleda, pa dobro, šta ti kažem, eti. Šta da ti pričam? Kad sve znaš, osjećaš dušo, promašaj naš, srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je, nevera moja, bila si ti, zabluda moje, mladosti, jaj, jaj, Milanče, ide Milanče, i nosi psa sa sobom, ide Milanče, neću, neću, dijamante, suvo zlato, brilijante, ni safire, ni trvi, nit rubine. Ovo ni advokati ne mogu da brane. Dva advokata. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Povučiš neki potez. Dobio taseve. Good game, sir.